Ovo je velika pobjeda Aleksandra Vučića nad glupim Kurtijem. 3-0, veseli se srpski rode. Evo imamo vesti, inače za one koji ne znaju, one koji znaju, oni su sa prethodnog kanala, pošto na ovom kanalu nisi do sada bila, znaš? Ova živuljka je bila jako poznata na prethodnom kanalu, jel da? Uglavnom, imamo situaciju da Austrijanci svoju firmu Mitros i svo to meso i tako dalje iz naše zemlje šalju nazad. Od Srbije su dobili 5,3 miliona evra, ali hvala Bogu, to je onako bačeno, kao i sve što je bačeno iz naših džepova, jer to ide naravno iz budžeta, ali tako, iz državne kase. A pritom imamo situaciju da od 1. oktobra radosne vesti, poskupljenje goriva, 4,63 i tako nešto benzin i preko 4,7 dizel, ali se, to je zbog akciza, a pretpostavlja se da će to sve ići preko 6 dinara, znači 6 dinara plus na sadašnje cene, tako da imamo razloga za slavlje, jer da, pošto živimo jako dobro. S druge strane, evo Rumunija, čitam, ima 95% svojih prirodnih depozita gasa je obezbedila za zimu. Mi nikad ništa ne stignemo da obezbedimo, mi nikad ništa ne napravimo, zato što imamo genijalnu politiku ekonomskog tigra, jel da, živimo u zlatnom dobu, potpuno smo nezavisna politika i u spoljnom i u unutrašnjem smislu, imamo vrlo kompetentne ljude, Sinišu Malog, Vulina i slične, i zato prolazimo tako kako prolazimo, zato nam se svi u regionu dive koliko smo fascinantni, zato smo najnestabilnija regija ovdje, zato ljudi nemaju šta da jedu ako im zakaže plata 2 dana i tako dalje i tako dalje. To je ovdje čest slučaj. Naravno, ljudi neprijavljeni, uvek fali staž, uvek su nestale neke, ne meseci, nego godine i tako dalje i tako dalje. Ovi ostali koji imaju nešto pameti vise na birovu. Znači, raspad sistema, to nemo i dalje, samo je pitanje do kada. Hvala svima na pažnji i vidimo se u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam. Prijatno.